sa aspekta mojih godina i mog iskustva mogu da kažem da sam učestvovao već u onoj akciji razdvajanja zdravstvenog centra. Koliko ja imam informacije kako je to tada prezentovano, to je rađeno iz praktičnih razloga, pošto je sama delatnost, bez obzira što se ona nadovezuje jedna na drugu, primarna na sekundarna, sekundarna na tercijalnu, ipak je svaka ta organizaciona celina za sebe specifična i lakše je sagledavati poslovanje takvih organizacijonih celina nego sagledavati poslovanje jednog konglomerata. U te 2010. godine su se većina pozitivno izjašnjavali, kao i mi ovde u Pirotu, pozitivno u odnosu na taj zahtev koji smo tada imali, na to razdvajanje. U ovom prethodnom periodu, evo, bezmalo će biti 10 godina tog iskustva, Dom zdravlja Pirot, a koliko čujem od svojih kolega i drugi domovi zdravlja, su se našli prilagodnijoj situaciji kao samostalne ustanove, nego ustanove u okviru tadašnjih zdravstvenih centara. Poslovanje je izdvojeno i korišćenje finansijskih sredstava je jasno definisano. Ovde ne mislim samo na finansijska sredstva koje nam obezbeđuje Republički fond za zdravstveno osiguranje, dakle ta budžetska sredstva. Ovde prevashodno se misli i na onaj drugi prihod, taj sopstveni prihod, pri čemu to su one ekonomske usluge koje ne padaju na teret zdravstvenog osiguranja. Domovi zdravlja su tu u boljoj poziciji, pre svega jer imaju jednu specifičnu službu koja ekonomski funkcioniše, to je služba medicine rada. Dom zdravlja Pirot je sačuvao tu svoju službu i ona uspešno posluje. Taj novac koji oni zarade koriste prevashodno za svoje zarade, za svoje troškove, a onda ostali deo novca za ostale potrebe u okviru doma zdravlja. U budućnosti ne znam kako će se na taj novac računati.